pozdrav iz kućice, braćo i sestre, dobrodošli u novi familija vlog, like, share, subscribe, evo ga 8 ujutru, šta radim? Danas, brate, hoću da idem ovdje u Siem Reap, u Angkor Green Garden, znači kao, pojma ne, neka kao botanička bašta, ima neke ribice, kažu da je dobro za chill, ima dobar restorančić da se hasa nešto i odavde planiram da od tamo odidem nekih, to je nekih 7,5-8 km od moje gajbe. Planiram da idem biciklom. Eno je bicikla dole, uzeo sam jučer od ovog brata drugara što iznemljuje motor od njega. Uzeo sam bajs, tako da idem bajsom. Idemo do tamo, pravimo neku pauzicu uz put, možda nešto sitno da se doručkuje, stižemo tamo, snijemo taj Angkor Green Garden, neki has i vraćamo se, jao, im sad da giljam biciklom, nisam ozio biciklu 100 godina, idemo. To je to, evo je biciklica. Biciklica je ovdje nekde oko 5 dolara da se iznajmi dnevno u Siem Reap, ali pošto su moja braća, moj brat kom sam i prodavao neke motore i kupio par motora u ove 3 godine od njega, iznemljivao od njega, dao mi lik, kaže brate bicikla kad ti treba ne pitaj. Znači krećemo biciklom, obuku sam ovu staru majicu, doduše prljava je. Jer te bro, ovdje su putevi toliko preljevi i sad garantovano s putima da se usvinjim. 100% poneo sam i rezervnu majicu, evo je tu. I to je to, ništa. Angkor Green Garden, stižemo. Neverovatno, brate. Znači, ja ne znam što sam mislio da sam toliko zakržljao, da neću da izvozim ovih 8 km, ne znam, sat i nešto, brate, kakav sam ja debil. Znači, stigao sam za 22-23 minuta, brate. Evo ga, Angkor Green Gardens iza mene. Upadam tu sad, lađa nini. Šta se dešava iza nas? Brate, znači, u Kambođu, znaš koji ima prvenstvo prolaza? Onaj koji ima veće vozilo, znači ima kamion, posle kamiona, znači auto, brate, i tek onda motor, onda bicikla, znači na biciklu niko te ne jebe 2%, svako se zaliče da te udari. Moja, dobro da se pripazi. Ajmo lagano, žedan sam dosta, upadamo u Angkor Green Gardens. Idem da kupim kartu pa ću da kažem koliko je karta, odavde tebra izgleda interesantno, kevi mi. Piše da ima više od, ima nekih kao 30 stvari koje možda se vide. Wax Museum, voštane figure, Electric Car Station, Meeting Rooms, bla bla, i sad će vidimo. Ništa, upadamo, izgleda interesantno, čisto, ima svakakve neke sitne zebanci da se vide kao apsarice, statue. Neke svinje, ovo su svinje kao za sreću i to. Ajmo vamo gdje je, evo ga, ticket counter. To je tu. Upadamo da kupimo kartu. Please proceed the tickets and enter directly. Znači idemo vamo. $5 je karta. $5 je karta. Ulazimo lagano gongovi. Find us, follow us. Evo ga ulaz u bašticu. Za sad mi se čini, brate, da će bude neki dobar čilić ovdje, koliko vidim. Šta ima sad, šta je šta? Aha! Evo ga kao muzejčina. Keep your personal... Aha, dobro. Može da se snima, ne piše nigde.
da ne može da se snima apsarica. Jako interesantan, samo što su te bra figurice, to neću da lažem, buljaške, brate, kapiraš. Voštane figurice sa... Ne znam nije odakle, iznese bar. U principu, interesantno je da se vidimo ovi njihovi kraljevi i onda... Istorija Kmera, kako su izgledali pre, kućice njihove neke male, interesantno je da se pogleda, ali ništa specijalno. Sad ima ovaj kao drugi deo, ovde su neke životinje. Životinje, brate, i instrumenti te zebancije. Sad ćemo da vidimo šta se ovde dešava. Ovaj deo kao muzejski isto, ništa specijalno, znači najjače što me možda ovo interesuje, ne možda da ga me interesuje, kao grinčarija neka, narukvice, sve, a oni su stavili, brate, znači, na kmerski i na kineski, brate, znači nema na engleski, evo, brate, što ja bih volao da znam šta je ovaj nož, ali ne možda sad znaš zato što, brate, zato što ima prevod, to je piše samo dole na kineski. A da vidite, ovo imaju kao tigra, ti tigrovi koji žive u Kambodži, ili ja mislim da više nema, ali koji su tu bili, vidi ga, tigar direktno sa after, after u Mirijevo. Vidi ga. Tako da se odavde vadim lagano, brate, i to je to. Vidi po šume šta ima, brate, Golden Cat, mislim da te napadne. To je to. Kad se uđe sad, baš je lepo. Znači idem lagano ovim stazicama, prelepo je iskreno. Ovo, ali kad ulaziš, čim uđeš, brate, ispada lik s fotoaparati kao slikate, kunim ti se, znači tu ti dođe kao slikate i onda uzmu tvoju glavu. Vidio sam onda pored, uzmu tvoju glavu, brate, i onda je ne photoshopiraju je, nego u paint te ubace, brate. Znači u paint ti napravi kao ankor, brate, iza tebe. I onda ti kad se vraćaš, kad izlaziš, on ti naplati to $10. Važi! Samo sam mu rekao, buraz, ljubite, brat, nemoj moju sliku, to je to. Vidite ovo što je dobro. Ovo je, mislim, kao Bayon Temple. Ej, ne znam koja je ova biljka tebra, ali ovo ti je, brate, kao kad se kuče tu digne kita, brate. To je ta biljka, što se mene tiče. Pravimo mini pauzicu za vodu. Znači sam teo ništa drugo da kupim, ima kao mali šopić, evo radi ova sestrica. Hello! Kao mali šopić i voda, 30 kinte flašica. Juu, vidio. Budice male. Ima dosta ovih što se slikaju za svadbe, brate. Ovo, kao vidiš, gde su ovih muž i žena. Mladenci, brate. Sad ću sedem malo ovde da iskuliram, da ih ždrakam, da im bude neprijatno. Šalim se. U što je fino, brate. Letnjikovci. Ja mislim da je ovo lotos. Lotos. Stara kmerska kuća. Tu ću posle sve dođem. Pravimo mini pauzu. Ovo je sad kao replika mini, brate, mini džamija, brate, mini džamica.
Jebem ti sunce, brate, žaba, brate. Učinilo mi se, brate, ne znam ni ja šta je. Sad je ovaj deo, brate, u fulu. Tamo onaj muzej na početku je malo buljaški, ali ovaj deo mi se Tebrovde sviđa mnogo. Znači da se dođe na neko pivce s drugarima, malo da se zavari, da se chillira. Znači, legendarno, brate, imaš tamo replika, viš kao mala replika džamije koja je, ali je sređena, kapiraš, sve je čisto. Imaš tu za blejcu kao dokove, ovamo kao neka njihova kmerska škola, tu je sad neki mostić. Pazi, ovo je sad samo jedan deo, tek idem tamo. Onda tamo. Tamo sam ušao kao kuća milionera Kmera. Uđeš unutra, nema ništa, samo drvo, i piše, brate, u ovakvoj kući žive milioneri. Važi, nije problem. Budica. Baš mi se sviđa, brate, znači baš mi se sviđa, možeš svuda da zablejiš i prelaziš iz dela, iz jednog dela u drugi deo. Sad smo bili vamo prošlom kao deki neski deo, sad se penjem gore kao neka njihova pagodica, vidiš, cap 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 cap, ima svašta, brate, ali je prazno, znači malo pa restorane, no tamo dole to je restorančić, tu bi trebalo da bude puno. Ali nema nikog, brate, znači nema nikog, samo što se slikaju malo za, slikaju se malo to za svadbu, možda sam vidio još dve porodice, brate, i više nema nikog, ljudi. To je to, pa da, stranci dođu ovdje, brate, odu vide Angkor Wat, pub, street, provrte se malo i to je to. Stigo kao neka pećina, šta je? Ghost House, kuća duhova. This is a place to show horror stories in... Znači, mesto koje treba da vam pokaže kako je u budističkom paklu, brate, bla bla bla, verovanje neko, the good is good evil, dobro, dobro, loše, loše, pa ko, znači, bude loš u životu, kako će da prođe, uđite ovde, da vidimo. Da vidimo to, evo ga, Ghost House. Buy ticket here. Znači, gdje bi trebao da... Brate, znači, koliko sam se puta iscimao od nešto, vidi ovo, brad. Slepi miševi lagani, brad. Ulazi se ovamo. Please, heart failure. Znači, može srčka da te, brate, zakove. Heart failure. Znači, pazite unutra. Idemo ovamo. Evo ih i ovdje slepi miševi. Entrance. No smoking. Braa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 a
razoru. Pola stvari ne rade, šteta, baš sam teo da vidim šta se dešava tu. Idemo dalje. E sad, sad sam u jednom delu parka i brate, ja vam kažem da ovo vredi. Sad sledeći put kad dođem, pošto se sad vraćam, neću da budem sigurno u Kambodži, pa minimum 7-8 meseci, ali sledeći put kad dođem ovo mora da probam. Znači u ovom parku, brate, imaš male kućice. Jedna, dve, tri, četiri u ovom delu koje su fancy unutra. Evo sad sam došao, brate, išlo su fancy. Manje više, male, brate, slatke. Ovo, 50 dolara, brate, dve noći. Male kao hobbit, znaš kako bi? Kako bi jako zablejao ovde, brate. Malo pastica, vince uveče, brate.
Lepo. A i nije to skupo, brate, za ovaj trip. Nema što da kažem, brate, preko je. Pećinice za šetnju, što bi rekli lagani hashtag hike, malo da se hajkuje. Koji štekić je za odmor, brate, sad ću tu da sedem, malo iskuliram, da zamenim bateriju. Znači vidi, voldica, žubori, lotos, džunglica. Ma lepota, brate, znači, znaš koliko mi žao što je ovo prazno. Jebi ga. Nema šta, stvarno dobar koncept, opet da ponovim, znači smaram, dobra blejica, dobro sve, brate, ne radi ništa. Ja mislim ako se ovako nastavi, pošto njima i ova sezona pukla što se turista tiče, to nije kao nekad, nije kao pre nego korona što je bila. I karte su skupi i sve, a brate, vredi da se vidi. Znači moje neko mišljenje je ovo, ako obstane još 2-3 godine, to će sve da poruši, da grade nešto novo, ali stvarno bi bila velika glupost. Uživanci je lagana. Znači skoro dve čuke, ja mislim da imam još jednu trećinu, četvrtinu da pređem. Evo tu je nekad bilo streljaštvo, ali evo koliko vidim ni to ne radi. Brate, znači garantovno ima 7-8 kafića, 4-5 restorana uz put koja ne rade. Evo je ovo streljaštvo i vamo gde je bilo. Isto ne šljak, znači lagana bedarica. Malo mi žao, brate, trude se, čisto je, kažem, čisto je, svuda se vidi da zalivaju cveće, kose travu. Al, brate, ma neko ni nema niko. Banjevam ovaj deo gde ima životinje. Nisam siguran da ovde ima životinje, brate. Nisam ni znao da ima, nego sad nalazimo odande i vidim kao, brate, par kaveza. Evo ih ovamo iza mene. Čekaj, gde su ovih? Trebalo bi da ima neke životinje. Nemoj da me pocepa, neko vreme niko neće nađe bato. Kao neki jež. Nema ništa, ima! Ima, vidi! Ja ne znam kako se ovo zove, su ježevi neki, vidi što su jaki. Ej! Ježic! Gde si? Gde si? Brate, prejako, peacock, pound. Evo ga, i pa nemoj nešto da izleti, da je otvoreno slučajno, brate. Neće valjda. Vidi ga što je pound. Što je moćan. Što su ono? To su i tukani, brate, kako su dobri, vidi ga, burazeče. Bato! Bato! Prejako, brate, šta ima? Mountain Eagle, kakav! Kakav orao, vidi ga tamo, brate, vidi ga. Vidi ga, bratina, kako je jak i očuvan. To on ispušta, brate, zvuk. On sitno vrišti, brat, ovaj oro, koliko jako tebre. Šta su vamo? Golubovi. Ovo je vanka veza, druže neka. Vacpe. Zečevi. Ima zečeva.
Nema. Brate, šta si ti, Burazer? Šta si ti, legendo? Mountain Eagle Hawk. Kako si jak, brat. Znači, brate, zadržao sam se ovamo kod orla. Hawk, valjda veš orao jeste. Kakav orao, brate, ovaj što ima kao punđicu crni. Ali pazi, sad ne lazimo odavde, piše Vuk. A vrata otvorena, brate. Znači, tebra nije problem. I ovde su vrata otvorena. Anchor Green Garden, brate, vredi da se vidi, evo laganih, dve čuki, 20 minuta se ja šetam tu i to se ono, seo sam da odmorim možda dva puta po dva minuta. Šta bi ja uradio ovde, brate, ja bi ovde došao jedan dan i lepo bi došao, brate, prvo neki piknik prepodne, iznajmio bi onu kućicu tamo, neki piknik prepodne, blejca, znači tu bi se negde zabrao, imaš ove hamoke, imaš ove zebancije. Blejca, popodnevni odmor, onda tamo kod one kućice uveče bi raspalio roštilj, tebra, neko društvo, pivce, zajebancija, kida. Znači, Anchor Green Garden, brate, vredi da se poseti. 7-8 kafića, 7-8 restorana, ne rade neki delovi, tamo ima kao jedan deo farm, kao, trebalo bi da bude kao farma, nek manga, papaj, ne znam u stvari šta tačno, ali se vidi da je zapušteno. I ovaj deo gde su životinje, baš malo životinje ima i zapuštenje, ali ostalo je prelepo. Ja sam samo prošao, malo sam tu iskulirao, ništa specijalno, na kraju sam došao u jedini kafić koji radi. Da? To je na sam ulaz, znači u vrt. Uzeo sam jedan espresso i jedan ladan kokos tebra, sve to zajedno za 2 plus 1 za 3 dolara. Espresso 1 dolar, brate, ćemo kakaj. Ekstra, to je to, ljubi vas, brat, lupite like, lupite share, lupite subscribe.